U ovoj epizodi Fly Wine radit ćemo odabir vina iz vinskih karta. Kako u restoranu da poručite vino. Pa mislim da gledate u pravu osobu koja zna odgovor na većinu vaših pitanja. Rekao sam većinu, ne sve. Prošao sam razvojni put, od toga da sam se propisno blamirao, do toga da otvaram neke od najskupljih vina. Kako to izgleda? Pa ovako, u principu sednete u restoran, konačno se odlučite da poručite bocu vina. Dobijete vinsku kartu, otvorite u nju i ajde da uzmemo, na primjer, da ne znate apsolutno ništa, da ste prvi put u restoranu i da ne znate kako to sve izgleda. Vinska karta vam verovatno izgleda dosta konfuzno, ne znate šta piše u njoj. Ovako, ja ću vam reći par stvari. Vinska karta uglavnom se sastoji od vina na čašu na prvoj strani. Posle toga idu penušava, šampanjci, pa bela, crvena vina, na kraju dezertna i fortifikovana. Svaka vinska karta trebalo bi da sadrži brojeve, to je da bude numerisana, da ukoliko ne možete da pročitate ime vina, kažete broj. Ime vina, ime vinarije, sortni sastav, godinu berbe i naravno mora da stoji cena. U nekim vinskim kartama može da stoji kratak opis vina. Uzeli ste vinsku kartu, konobar ili somalijer vas je ostavio na miru malo da razmislite, pa probajte za početak da nađete par vina. Na kraju krajeva odlučite se u kom cenovnom rangu želite da izaberete vino. Pitajte za savjet. Kao što sam već napomenuo, određeni restorani imaju konobare koji su obučeni za rad sa vinima ili somalijere. Imaju somalijere koji mogu da vam pomognu. Somalijer može da bude najbolji, a može da bude i najgori. Najbolji ako vam daje korisne savjete. Daje vam opise vina, da vi razumete, koristi deskriptore kako bi opisao vino i da vam kaže u principu šta možete da očekujete. A najgori ako je arogantan, bezobrazan, razbacuje se svojim znanjem i koristi reči koje vi apsolutno ništa ne razumete. Evo, odlučili ste se za vino. Konobar ili somalijer vam donosi, prezentuje vino, zadržat će taj položaj vina u neko određeno vreme i reći će vam ime vina, količinu alkohola, odakle vino potiče i procenat, to je godinu berbe. Otvara vino, servira, daje vam čep na tatnicu. Uvek treba da dobijete čep. Vi nemojte da ga grickate i sisate, događale su se i takve stvari. Nego ga pomirišite i provjerite da li je konzistentan, to je da nije u stanju raspadanja. Sipat će vam manju količinu vina da probate. Nemojte samo da kažete, znam to vino, pio sam ga 100 puta. Ne, ovo vino iz ove boce niste pili. Trebate da probate vino, da se uverite da je vino ispravno, da nije slučajno prokislo, da nije oksidiralo, pretvorilo se u sirće. Ukoliko niste sigurni da je vino ispravno, da tražite pomoć. Izvinite, ali možete da mi pomognete, probajte da li je vino ispravno. U principu to je to. Servirat će vam vino i ja se nadam da ćete imati fantastično veče i uživati vino. Ako ste pogrešili prilikom izbora, pa dobro, pa sad, mi znamo kakav je to. I ono što sam zaboravio da kažem, to su vina na čašu. Određeni restorani imaju veću ponudu vina na čašu, neki manju, uglavnom imaju vino kuće. To može da bude dobar izbor, a i nema. Zavisnosti kakvo vino možete da pitate i da tražite uzorak da probajte. Pitajte slobodno, da li mi možete doneti malu količinu vina da probate. U principu to je to. Slobodno zađite u restoran, odlučite se za bocu vina i uživajte. Hvala vam.